I zdravo svima, ja sam Niki i dobrodošli u novinom u kanalu. Danas ćemo da igramo GTA 5 online trke zajedno sa... Ma može bre! Ma može, ja sam rekao sa Gibrosom, ali on nije rekao Gibros, nego rekao ma može. Znači igramo trke, on je izabrao ovo govno od automobila i on je već... A šta si rekao tebra, šta si rekao za Porsche? Da je govno, tako je, čuo si me. Nemoj ti meni majmune, nego nemoj te vređam. Gle kako je spor, sad će njega stići. Nije baš toliko spora, ali nema veze. Ovo je inače najveća rampa koju ste vidjeli u GTA petici. Tako da, like za ovu rampu, subscribeujte se ako ste se novi. Brate, kad pre, ono, tebra nisu ni odgledali 3 sekunde klipa, ti već teraš ljudi da se subscribeuju. Ne terema niko da se subscribeuju, nego ako se sviđa... Mora neki dobar quality content, dečko, da se ubaci da se subscribeuju ljudi, bre. A quality content, koliko sam čuo, su one drame. Džibro se, evo, sad ti nudim... Ma može bre, dečko, bre, sve može. Sad ti nudim pred ovom publikom i ljudima da napravimo this track. Hoćeš? Može, može. Ti mene, ja tebe, disamo zajedno, međusobno, ja ti kažem da si ružan, ti meni kažem da sam kupo ružni. I udarimo. Mislim, ja tebi ne moram da kažem, to je činjenica, dečko, bre. Evo, već je krenuo this track, brate, razumeš? O, ako sam ono še čekao, bro, dobro. Nije, nešto si mi spor, dečko. A ovo je Jester sranje bre, jebem ga. Šta, pa ja, i meni govoriš da je moj Porsche 911 sranje. Gledaj kako sporo ide, koji mu je džavo? Koji mu će, bit ćemo fini danas, klipu nije tu šune. Zato što je govno, krsko, krsko, vratno. Ti si govno, majmune, marš. Tako, a? Tako je, nikako drugačije. Jel tako? Tako je nikako drugačije. Šta je bio fazon? Ja bi ti dao da završiš drugi, ali sad ide DNF. Ljudi, pišite u komentare slobodno krsku DNF i vidite, vidite da će se to ispuniti. Znači, sad odmah idite, zaustavite klip, pricnite pauze i napišite krsku DNF. Hashtag krsku DNF. Eto, ko napiše, ja mu stavljam, ko napiše Gibros DNF, ja mu stavljam srce na komentar. Može? Ali, ne, krsku, krsku, krsku. Šta je bolan? Ko završi drugi ili dobije DNF, mora da mu pišu hashtag DNF. Nema drugi. Eto, znači, odgledajte klip do kraja i ko dobije GNF, nek napišu za to ime. Da, mora obavezno napiše krsko DNF, ovaj, neko DNF. Biće, biće tesni komentari kako ja vidim. I nešta mene, čudi, kako ti nisi pao nigde ovde? To... Tebra, zato što sam ja najbolji vozač GTA ja trka Karina, auta bip, bip, 2017, yes. A da. Kako nisi nigde pao, to mene čudi. Mislim, manje što ja nisam vozim, pao, to se zna. Vozim monstruma od auta, dečko, ovaj ne pada, ovaj sam ide, ali ti jasno ma, to? Ma, ti ima voziš... onaj auto drive, ima onaj auto drive, auto brate, drive. Kao i koji Tesla, viš. Kako, kad si pre tamo, kako tako brzo ideš? Brate, zato što sam jako brz. Pa, zato što sam jako brz, dečko bre, proti mene to. Našao se trka, tamo nekog Šoneta bre našao pa se trka tu s njim kao i pobeđuje ga. Joj, sad kad te čuje Šone, sad se ga daju. Njega, možda i gubi od njega, pa tu kao znaš, o, ja sam riba neka, ne može bre protiv mene, dečko, gde si pošao? Dečko, gde si pošao bre? Pripazi malo na tvoje komentare, šta pričaš? Znači, ispio sam monitor, katastrofa, znači ko da sam pljuo po njemu. Znači, ja sam... ako imate lepih devojčica, Gibro se pljuje dok se priča. Tako da, tako je, pripazite tek ne vidite stanim kad se ljubim. Au, brate, ne, znači, dosta, ko da ste dosta, bili pod tuš kabinom. Dosta, ovo se nije čulo, ovo se nije čulo. Ej, ajme malo, sačekaj, da ne bude baš tako velika razlika. Jesi bio privođen, prevela me riba, šta ti je u gađama? Njega privode ribe, ja ga molim da me sačeka, u redu je pip, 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 pip. Nisam ništa rekao, ja sam Pidgey tamo. Blej, Kira, ja, Kira, ja, Kirna, da, to je inače nova vrsta ribe. Dečko, umjesto što govoriš, te svoje nepostojeće reći, brate, ti, kako ja uvek uzem spora automobila? Ma, može, dečko, pa zašto si, malo si priglup, može se reći. Pošalješ mi poštu preko maila. E, ljudi, da vidite kako ja dobro gledam seriju u posljednje vrijeme, to nije humano. The Good Doctor, morate to da gledate. U redu je, malo sam... Besplatno shoutoutujem seriju u tvom klipu, do duše, ali... Hvala ti, u mom klipu, sad bih te molio da padneš tu, da bi ja mogao prvi da završim. Aha, tate, dobro, ja ne padam. Ja ne padam bre, dečko, idemo bre, DNF za Mr. Krsko, ajmo. Ja sam se okrenuo 15 puta. Ajmo Krsko, okreni se lepo, ja što najgore ću dobiti sad DNF. Što najgore ja ću sad dobiti DNF, a to mi se uopšte ne sviđa. A šta fali te bra, ono, brate, malo. A fali, pisat će mi DNF na ekranu. Ne, stiže. Ne do Bogu da dobijem DNF. Pa hvala Bogu, Krsko Pro, Krsko Pro. Hashtag u komentarima, Krsko Pro. Pišite vi hashtag Gibros DNF, pišite, to bi bilo to. I ova trka je trajala samo 5 minuta, ja sam planirao traje duže, tako da idemo sad na drugu. Tako da bi dobio više onih pregleda. Najmanje desetak mi, gle šta govoriš, gle kakva je to kosa? Alo, ovo je, brate, Lil Pump fazon, jel ti jasno to me ne vređe mi Lil Pumpa? Ošišaj se odmah. Ošišaj, treba se ošišaj, treba se ošišaj.
Like za trku bila je fina jako. Znaš kako kaže Lil Pump? Nekome život majka, nekome život maćeka, a mi se vidimo u drugoj trci. Idemo na nas, $1000, idemo ready to play. Dobrodošli u drugu truku. Drugu truku, šta ja pričam? Druga trka za danas, 90 stepeni vertikal rampa, znači ide po 90 stepeni ovako pravo pa ovako dole. Tebe, zašto ti tako zvučiš nekako tužno hajpovan ili lažno hajpovan, ne znam kako ti kažeš, nekako si mnogo tužan, Krsko, moraš to, brate, ozbiljno onako istinski da... Ne, pa nemoj mi se okretati, sunce, ti jebem kalajsano. Znači, tvoj hajp je isto kvaliteta kao i tvoj auto koje se upravo sjeba malo. A puši mi ga u... Kontaš što ću ja kažem, Krsko? Nemoj pasti, a jebem ti, lebarnik. Ti znaš kako se hajpuje trk? A hajpujem ti kevu, jebem ti sunce. Kurac. Tako se hajpuje trk. Udri mu, porećimo. Bolesti pogledi zbog jebardeja. Ide li, Krsko, alo, ću ja samo za tebe da pričam o ovom klipu ili kako, ja ne znam. Čuti sad, čekajte, samo da prođem. Ne, kako sam pao malo pre, ljudi, Malo si zatupeo, druže, malo, samo malo. Majstore, malo, samo smiri doživlje, sve je u redu, sve je u redu. Ali Bože ja moj, brat tebra, moj, moja da tebi zaradim više para, kontaš? Ljudi će gledati ove klipe i treba da im bude zanimljivo, a ne samo da gledaju kako ti to prelaziš i čutiš, ali ti jasno to bre, dečko bre? Palio sam. Ova, jeste, Džibra, se jasno mi je, hvala ti što vodiš klip umjesto mene što zaraditi više tako? Para. Što si ta, dobre, koči. Pao da bog da. Vidi već 32 sekunde, sunce ti jedan, pa ja ću ti jedan nekako dobiti. Al sam te fino. Pa ja ću bez prdje DNF-a dobiti, koliko ima checkpoint ova trka? Ova pa trka treba, Krsko, ja sam tebi rekao na početku trke, prošle još da ćeš dobiti DNF. Tako da ljudi, pišite slobodno, Krsko, evo sad imate vremena, ne morate ni da... Alo, ne morate ni da prekidate klip, bukvalno, znači dok Krsko pređe ovo sranje, vi njemu lepo udarit pišite u glavu, čuti, zašto tako smaraš? Hashtag Krsko. Opalim te šamari, DNF šamarom u glavu stopalom. Daj, dečko, acimanje, prpica! Što si iznervirao, Krsko? Iscimam ti plave oči tvoje. Što je izrađao baja, što si se iscimao toliko? Iscimao. Inače, cimanje to vam je beogradski, da kažemo, slang za... O, tebra, slang. Ne znam zašto. Kad si pre završio? Da, znamo se. Ovaj opet uči trke, sunce mu je... Pa da, ja se još pitan kako, vidiš šta me usporava, pa ja ću vidi pa! Idemo bre, dečko bre, DNF za Mister Krska! Aj molim, di je cilj? Nema cilja. Ma uspori me ti majstore još, sunce, joj, vidi posljednji checkpoint, joj, pa tu je cilj preko... Aj priznaj lijep, lučiš trke, svaki dan, svaku nedelju, svaki sat, svaki minut, samo za tebe, samo da bi tebe odvalio. Pa samo da imena ti u mojim klipovima pobijed, pa... Ej, alo dečko! Ali, pa to vam je zajedno tebi, pa isam kao to još on. M što sam uložio trud i rad. Ja sam zaslužen za to što sam sad tebe napravio jako lošim vozačem. Evo, dislike, složit ću se to. Zove me na telefon, neko me zove, da se ne vidi broj, neko me zove, ja bi sad trebao se javim, ali snimam klip. Tako da ljudi, smiri se, u redu telefonu. Tako ljudi, to je bilo to od ovog klipa, ja se nadam da ste vi uživali, naravno, ako jeste, ako hoćete još GTA 5 trka i online, zeva u klipu, hvala ti što zeveš, mnogo sam ti zahvalan što zevaš u ove odjavi. Ništa. Hvala ti. To je bilo to, ja sam nastavio učinjeno, naravno kada ste, lupite like, share, subscribeujte kanal ako ste novi, logično, idemo do 100k brzo, Gibrs ide do 300k brzo. To je bilo to. Ma može bre, do 900k, dečko bre. Idemo do milijona sa j. To je bilo to, sljedeći puta. Ćao. Goodbye.